I jako mi je drago što me je demantovao, jako mi je drago što je to uradio. Kada je sve počelo da se dešava i kada sam ja vidjela kakvu je on napravio senzaciju od sebe. Mm-hmm. Da, to je prava reč. Onda sam mu to naravno rekla onako baš srećna i ponosna, svaka čast, znači mm-hmm. svaka čast i ovaj... I daj još ono, daj još da im šta sve možeš. I mislim da on može najviše od svih. Ćao ljudi, dobrodošli u Poster. Meni je drago da se ponovo vidimo i ne bez razloga zato što sam posebno srećna danas zbog toga što ću u gostima imati ženu koju smo toliko puta u prethodnim epizodama pomenuli da sam ja jedva čekala da sedne preko puta mene i da mogu konačno da pričam sa njom zato što mislim da imamo mnogo tema za razgovor. Postoji jedna neverovatna stvar, a to je da smatram da ovom baš sada trenutku je neverovatno važno to što su žene počele međusobno da se podržavaju i mnogo mi je drago da smo nekako osvestile koliko je bitno da imamo neke koje su onako predvodnice, koje su prve u nečemu, koje su u tome jako dobre, iako kažu da je to posao za one onako tvrde muškarce koji uvek znaju šta hoće, pa je ona došla da nas demantuje i da kaže da to muškarci uvek ne moraju najbolje da znaju. I da je definitivno biznis i nešto što je odgovorno i vrlo nekako osmišljeno deo njenog posla. Tako da sam jako srećna da je moj današnji i večerašnji gost zapravo osoba koja je u tome što radi jedina i prva žena. Tako da velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim Sandru Šašeliti, Sandru menadžerku. Dobrodošla Sandra. Hvala, bolje te našla. Hvala puno na ovoj divnoj najavi, na ovim divnim rečima. I također mi je drago što sam ovde večeras sa tobom. Moram odmah da ti kažem da sam ja vrlo često dobijala slične pozive, ali nikada se nisam odazvala zato što sam nekako uvek smatrala da moj rad treba da govori umjesto mene. I onda sam mislila da je negde meni više mesto iza kamere nego ispred kamere, ali sada pošto je to došlo je neki trend, da kažem, priča koje su vezane za biznis, koje su vezane za postignuće, dostignuće raznih nekih ljudi i mislim da je to jako dobar motiv i moj da da motivaciju nekim drugim ljudima možda da se više bore u životu jer ja jako, jako vrednujem upornost, rad, trud, istrajnost, disciplinu i eto možda ću nekome pomoći ovim našim razgovorom. Ja sam na prvom mjestu stvarno jako srećna da si pristala da gostuješ kod mene. I pored toga što mislim naravno da si sjajan primjer i da ljudi mogu mnogo stvari da nauče od tebe, svima nama koji pratimo rad ljudi koji se bave medijima i koji se bave javnim ličnostima, mi svi želimo da znamo kako si ti to uradila, šta si sve ono imala u glavi, kakvi su ti počeci bili, šta se sve desilo na tom putu i sigurna sam zapravo da često i ti ljudi koji se bave poznatima uopšte nisu ni svesni zapravo koliko se i o njima i priča i koliko njihovo ulaganje zanima druge ljude. Zanimljivo mi je tvoje prezime i vrlo je zabavno i specifično i zanima me, pošto nigde nisam uspela da nađem, a nisam ni pitala nikoga, zanima me gde si rođena i kako tvoje detinjstvo izgledalo. Pa mislim sad... Da se osvrnem na sve ovo što si rekla. Ceo moj razvojni put u poslu je bio naravno vrlo interesantan i turbulentan. To ću verovatno jednog dana objasniti malo šire u nekoj knjizi ili u nekom filmu. Wow. Zato što sam sarađivala zaista uvek sa najvećim ljudima i normalno plan mi je da to tako bude i u buduće. Uh-huh. Kako na nekim manjim projektima, tako i na većim. I svašta naravno se tu izdešavalo i dobro i loše, jer neke stvari da kažem koje su dobre ti daju podsticaj da budeš još bolji, mm-hmm. a također loše stvari koje se dešavaju možemo da iskoristimo na način da nam budu pogonsko gorivo, da budemo možda i bolji, da prevaziđemo neke stvari, jer to je ono što razlikuje uspešne i neuspešne ljude, znači mm-hmm. odluke koje donosiš. I onda u momentu kada je teško, kada padneš, možeš da odlučiš da ne ideš dalje, da odustaneš, jer je naišla neka prepreka, a možeš da iskoristiš da ideš još jače i još upornije i da ostvariš sve što si zamislio. Ja isto volim da kažem svim mojim saradnicima da sve što možeš da zamisliš možeš i da ostvariš. Znači, ali nije dovoljno da to bude samo misao, nego mora normalno da ima i realizaciju i upornost i rad, red, disciplinu i sve ono na čemu ja uvek insistiram, a i samo od sebe to očekujem. Tako da to su sve jako bitne stvari za uspeh. Sad, moje detinjstvo je također bilo onako da kažem
Zanimljivo. Ne bih se nešto pretarano na to osvrtala, više bih voljela i uvek više volim da pričam o budućnosti i o tome šta možemo da uradimo i šta možemo, kako možemo da promenimo svet. To je nešto na čemu ja volim više da stavim akcenat svaki put kada razgovaram. Nekako prošlosti, stvari iz prošlosti su super za analizu, ali mislim da im ne treba pridavati previše značaja, da je mnogo važnije šta je danas i šta nas čeka u budućnosti. Mm-hmm. I ja sam uvek nekako u tom gasu. U tom si gasu, uvijek ćeš biti gas. Jel misliš da je teže, lakše uvek ljudima koji su onako kroz neke teške situacije prošli da se naviknu na neke sledeće, ili je nekako opet lakše kad si ušuškan i kad uopšte ne znaš kako je kad je tvrdo, kad je zeznuto? Pa iskreno mislim da je mnogo teže ljudima koji su u zoni komfora. Aha. Mislim da im je mnogo teže da se snađu u spoljnom svetu, jer su zaštićeni od svih nekih vetrova koji su duvali. Mm-hmm. Ljudi koji su na vetrometini, od njih taj vetar, oluja i sve što im se dešava oblikuje. I onda kada dođu prepreke, kada dođu teške stvari, a vi imate jak motiv da postignete to što ste zamislili, mnogo ste jači i uporni i ne odustajete, jer ste svesni da nemate zonu komfora koju ćete se vratiti, mm-hmm. nego da ćete stvoriti jedino ako istrajete na tom putu, ako date svoj maksimum. Ja volim da kažem 300% sebe mora neko da bi uspeo u svom cilju, 100% nije dovoljno. I mislim da to samo gladni ljudi mogu zaista. Mm-hmm. I ja volim kada razgovaram sa nekim i kada razmišljam da li ću da uđem u saradnju sa nekom osobom, pogotovo ukoliko je mlada i ukoliko od mene traže šansu da nešto postigne, prva stvar koju gledam je da li je gladna. Zato što vrlo često neki ljudi misle da nešto žele i da nešto mogu, a da je to možda samo prolazan hir koji im je u tom trenutku interesantan. Aha. A ako nekome od toga zavisi život, zaista, egzistencija, lep život njegove porodice ili njene, nebitno, i šta su motivi, to je negde više po čemu ću prepoznati osobu, da li je prava za neku ozbiljniju saradnju i koliko ona može da postigne, dokle može da dobaci. Ja moram neskromno da kažem da vrlo dobro sam do sada znala da procenim u poslu dokle znači neko može da dobaci i da li je neko materijal za veliko ili je materijal za osrednje. Ja iskreno nisam želela uglavnom da sarađujem sa ljudima koje sam procenila da su osrednji. Je li to zašto teško prihvataš kao da neko može da ne da svoj maksimum? Jel gledaš to kao ono, ličnu procenu? Ja bih više voljela da je, pošto se tebi jednostavno tako se desilo, ali svi su stvarno velike zvezde. Jel budeš u fazonu, ne može to dovoljno da bude dobro, ne mogu time da se bavim? Tako je. To bude razlog. Moram surovo da kažem. Ja zaista imam taj, mislim, da li je to problem, ali to je moj personaliti, ali ja moram da kažem šta mislim. Mm. I ja zaista ne mogu da radim sa nekim koga ne poštujem mnogo i u kome ne vidim veliki potencijal. Zato što ja moj posao menadžera i producenta ne shvatam samo kao posao, nego shvatam i na način da ja treba da se spojim sa tom nekom osobom na nekom duhovnom nivou i onda nas dvoje zajedno moramo da stvorimo nešto treće, to je nešto veliko što toj osobi treba da se dešava. Mm-hmm. Ja to ne mogu da uradim sa svakim. Taj neko mora meni pre svega da bude inspirativan, moram da vidim u njemu nešto što drugi nemaju, moram da vidim neku jedinstvenost koju ćemo zajedno da unapredimo, da bude najmaksimalnija i da to prezentujemo ljudima. I zaista sebe vrlo poštujem i smatram da, tačnije, ne bavim se projektima i ljudima za koje ne mislim da će biti veliki. Jer od sebe uvek očekujem mnogo, pa isto tako očekujem i od druge strane. I što se tiče mojih procena dosadašnjih, ja moram da kažem da neki moj prvi ozbiljniji projekat procene je bio Rasta. Mm-hmm. Sad, mnogi ljudi mene uglavnom znaju kao Teodorinu menadžerku, aha, jer je Teodora mene vrlo često spominjala jer i zahvalnosti zbog svega što smo zajedno uradile za njenu karijeru i to je jako lepo jer vrlo često poznati ne spominju ljude koji su im zaista mnogo značili da postanu to što jesu, a Teodora je to nesebično radila konstantno i naravno ona kao neko ko je zaista dobra osoba i nagrađena je sada svim, da kažem, blagoslovima koje je dobila
u smislu da je lepa, zgodna, popularna, ima sve što može jedna mlada devojka da poželi, apsolutno sve. I materijalno i nematerijalno, znači apsolutno sve što neka mlada osoba može da želi, Teodora u ovom trenutku ima. I to je naravno zato što je to zaslužila. Jer svako od nas dobije što ono zaslužuje. Znači kako daš, tako mora da ti se vrati. Pa sad šta god si poslao, dobit ćeš nazad. Tako da Rasta je bio prva osoba koju sam ja uočila. Aha. Tada je još bio nepoznat široj javnosti. Mene je oduševilo to što on radi, iako sam ja znala jako malo o njemu. Ja sam inače vrlo onako, da kažem, konkretna i samo par neke stvari koje su mi bitne procenim, ne ulazim nešto preterano u dubiozu stvari i onda ja sama kreiram sliku koja mi je bitna za neku realizaciju. I ja sam njega kontaktirala. On je tada tamo izbacio pesmu Kawasaki, a ja sam bila tada ušla u estradne vode i bila sam menadžer dosta nekih pevača. Pop muzike, tad je pop još bio, onako da kažem, interesantan, bilo je tu nekih modernih, mladih i tako dalje. Da li imenovala te ljude međutim, sad? Nebitno okay, je. I ništa, to nije bilo još toliko ozbiljno. I onda sam stalno govorila kolegama, mora da se desi nešto novo, ovo sve što trenutno je sve jako dosadno, mora da se desi neko nov, neki novi pravac, nešto, ovo je sve. Ja sam inače uvijek slušala stranu muziku i uvijek sam se više bazirala na neku internacionalnu, da kažem, ono life, internacionalni life, jako malo što se ovdje dešava. I onda kada sam vidjela njega, on je meni zaista izgledao kao neko ko možda ima svetsku karijeru. I ja sam našla neki njegov mail, pisala sam mu, rekla bih da bih voljela da porazgovaram sa njim, da vidim u njemu neke stvari koje mislim da zajedno možemo da postignemo, ukoliko naravno gledamo jel, na sličan način. Iako uopšte kažem ti, ništa nisam znala o dečku. On je odmah odgovorio, mi smo se brzo našli kod njega u studiju. Stvarno? Da, ja sam mu se predstavila, rekla sam ko sam, sa kim radim, šta radim i tako dalje. On i dalje nije imao nastupe, ništa, znači se nije dešavalo spektakularno. I To je bio taj trenutak njegovog, ono, nekog malo ozbiljnijeg koračanja ka mainstreamu, kada on izašao iz Basivitija. Tako je. I onda smo porazgovarali, ja sam ga pitala šta ima da pusti, da mi pusti od muzike, šta je radio. I onda mi je pustio njegove najveće hitove. Da sam je bila potpuno oduševljena, ali moram da kažem da je on hteo da ih proda. Ne znam da li se on toga seća, ali ja sam ga tada savjetovala da bi bilo dobro da izbaci sve te pesme, pa kada te pesme koje su možda malo da kažem, više mainstream nego što je on u tom trenutku želeo da radi, onda da posle toga može da radi šta god želi, jer će imati dovoljno jak kredibilitet da sve što pusti će biti dovoljno poštovano. I u suštini poslušao me je generalno i počeli smo saradnju koja je bila jako lepa i jako uspešna. On je uskoro postao najpoznatiji moderni izvođač i zaista je mnogo nastupao i kidali smo na sve strane. Znači i Evropa i Balkan i baš je bio onako, da kažem, vrlo nešto novo. I ja sam to i želala, bukvalno sam želala. Ja i on sad kad se šalimo kažemo smo promenili muzičku scenu u tom trenutku. Posle njega su došli svi ostali. Tako je, pa on jeste bio početak cele te priče. Onda naravno posle njega sa mnom je počeo i Cobi. Cobi isto imao naravno milion, ima i dan danas milion hitova. Mnogo ga poštujem i cenim i mislim da njegov rad nije nekako i dalje doživeo onaj potencijal za koji ja smatram da on ima. Baš je svetska faca, ono pretalentovana. Jeste, on je radio i mnoge svetske hitove, ja ne znam zašto to uopšte nikad nije eksponirao, ali je baš zaista ozbiljan producent i ima moj dubok naklon i poštovanje prema svemu što radi. I to, zašto sad sve opričam? Zato što ja samo sa takvim ljudima mogu da se povežem. Moraju da budu zaista najbolji u tome što rade. I ja moram da kažem sada, iako će možda zvučati pretenciozno, da uglavnom kada uzmem novog izvođača, da ljudi znaju da će on sigurno postati zvezda. Tako je, to je jedan kroz jedan istina, to uopšte nije pretenciozno. Mislim, kao, ja uvek volim da kažem, ljudi nemaju potrebu da budu pretenciozni onda kada barataju sopstvenim rezultatima. I to je prosto nešto što kao, nekako ljudi mogu da zameraju milion stvari, ali rezultate nikada ne mogu da ospore. I ti si od samog starta zapravo birala te ljude koji su po svemu bili specifični i samo si dodatno njima davala stepenike kojima bi oni dalje koračali da budu još bolja verzija sebe. To je bukvalno ono kao divno.
Kako ti je bilo da radiš sa Cobijem? Da li je on stvarno toliko zatvoren u taj svoj umetnički svet? Jeste, definitivno jeste. On nije neko ko voli da se slika i da se snima. Mm-hmm. To je veliki problem ukoliko ste javna ličnost. I onda ste u konfliktu sami sa sobom. Mm-hmm. Zato što to je neophodno da biste bili to, a ne želite to da radite i ne prijava. I ja sam u našoj saradnji imala razne neke ideje kako njega da brendiramo, kako da on bude još bolji, još jači, još atraktivniji na sceni i tako dalje. Međutim, nije on tu nešto bio saradljiv baš iz ovog razloga koje sam pomenula, zato što njemu to nikada nije bilo bitno. On je u suštini uvek želeo da bude u studiju, da pravi hitove, da radi za sebe i za druge i da ne bude eksponiran. I to, kažem, je negde kamen spoticanja jer je prosto jedno bez drugoga jako teško izvodljivo. Sad imamo tu sreću da digitalna distribucija negde preuzima primat u celom svetu, pa i kod nas polako je to počelo. I svako ko je talentovani producent može jako lepo da živi od toga, da izbacuje samo muziku na digitalne platforme i da ima zaista tu, da kažem, dosta novca. I ja mu zaista želim da on radi kako god on misli, a da će biti najsrećniji. Jer to je na kraju dana najvažnije. Nije a i toliko bitno... je talentovan da ono... Tako je. Znači, ako je njegova odluka da bude manje u medijima, više na muzičkim platformama, to je potpuno u redu. Mm-hmm. Jer mislim da svako od nas pre svega treba da bude iskren sa sobom, onda i sa drugima, koje su ti mogućnosti, koje su ti ambicije, koje su ti želje. Jer nije bitno šta misli okruženje. Na kraju dana vi ostanete sami sa sobom i onda se pitate da li sam srećan, da li sam zadovoljan svojim životom, da li ovo što radim treba da radim ili ne. I onda kada pogledate iza sebe i kad pogledate svoj život i kada ustanovite, kada imate pitanja da li radim dobro ili loše, samo je bitno da vidite koliko ste srećni, koliko ste srećni sa svim onim što je oko vas. I mislim da iako mnogi eto imaju razna neka mišljenja, to je nebitno, bitno je samo što on misli i da li je on srećan u nekoj ulozi ili ne. Kako si toliko postala mudra za određene stvari koje radiš, da stavimo po strani samo iskustvo, koje je naravno neverovatno važan faktor, ali kako si toliko dobro osvestila sve vrednosti koje su potrebne tim ljudima, šta u pravom trenutku na kraju dana i da im kažeš, šta misliš da je bitno za njih? Sigurno sam da se nisam zeznula kada sam to videla, a to je da su oni vrlo onako, da te vrlo ozbiljno shvataju, da sve što im ti pričaš je njima izuzetno važno. Marina mi je to rekla, Teodora mi je to rekla, Ema mi je to rekla, ja mu recimo poznajem kad se rodila i znam ju roditelje i znam otprilike u kom okruženju je ona odrastala i koliko ona može da prihvati autoritete, a odmah mi je pričala kao najbolje stvari sam naučila od Sandre. Kako misliš da si uspela to da stvoriš sa njima? Koja je tu tajna bila? Suština je samo životnih mudrosti. Aha. Samo. samo malo treba u životu da ti bude samo, nezgodnije nego nekom drugom. Samo to. Pa mislim da svako od nas prije svega mora mnogo da radi na sebi. Uh-huh. Ja se trudim zaista svakog dana da radim mnogo na sebi. To podrazumeva mnogo čitanja knjiga. Mnogo. Ali to nisu neki romani. Ne kažem da iz njih isto ne može nešto da se nauči, nego više neke životne teme koje su bitne. I ja, na primjer, u svom odrastanju sam jako voljela, pored obrazovanja, inače sam ekonomiju završila, jako sam željela da se bavim psihologijom i pravom, međutim, evo, otišla sam na sasvim petu stranu, ali vrlo je neophodno da sve tri grane upotrebljavam i primenjujem u mom sadašnjem poslu. Mm-hmm. Tako da sam ja vrlo često čitala razne knjige na razne teme koje su mi u tom trenutku života bile bitne. Ako je, na primjer, meni u tom trenutku života bitna ljubav, ja onda pročitam sve neke knjige o muško-ženskim odnosima pa izvučem neke po meni važne stvari i dobro ih zapamtim. Pa ih pročitam i po nekoliko puta da bih bila sigurna da sam to što mislim da mi je važno naučila. Tako je. Ako je u pitanju međuljudski odnosi također, ako je u pitanju uspeh također. I to radim svakodnevno i dalje. Mislim da nikad neću dovoljno imati znanja, mislim da uvek može svako bolje i više, ako to želi. Ja nekako smatram da mozak mora stalno da ti radi. I mora uvek da bude uposlen. I uglavnom to ide u dva smere. Jedno je ili brige ili planovi. I ja onda uvek biram da imam planove. I onda ja to tako nešto uvek radim neke projekte, sad radim
dva mega velika projekta. Da, prišljamo je to. Pored mojih artista sa kojima vrijedno radimo, uvek na novim pesmama, spotovima, albumima i sve što je plan u nekom periodu. Što se njih konkretno tiče, ja kada odaberem neku osobu za saradnju, ja kažem, ja se bukvalno sa njom stopim. I onda mogu da zaista onako na empatski način doživim sve što se dešava. I zaista mi je stalo. Zaista mi je stalo da oni budu srećni, da budu zadovoljni, da im olakšam sve što mogu da im olakšam, jer ja dobro znam da njima apsolutno nije lako, kako god to ljudima sa strane delovalo. I iako ih mnogi i vređaju i osporavaju i sve i svašta, njima i tekako nije lako, jer oni svakoga dana imaju ogroman broj ljudi kojima moraju za nešto da se pravdaju. Ogroman broj ljudi pred kojima moraju da budu uvek najbolje verzije sebe. Nikome od nas to nije niti svakog dana zanimljivo, niti imamo energije za to, ali njih to niko ne pita. Nego oni prosto stalno moraju da daju, da daju, da daju, da bi ljudi bili zadovoljni, a na kraju dana nikad nisu svi zadovoljni. Šta god da uradite i koliko god da date. I onda moj pristup njima je uvek pre svega više majčinski nego, nego poslovan. Zato što ja kada njih, da kažem, pustim u taj svoj svet i u taj svoj ekosistem, ja želim da oni budu najuspešniji što mogu. Uvek procenjujem šta je njihova negde suština. Oni su kao jedan dijamant koji je nebrušen. I onda ja pokušavam zajedno sa njima da to uradim na najbolji mogući način. Da im daš dobro usmerenje. Dobro, da, šta je njihova suština i ajde da to prikažemo na najbolji mogući način. Apsolutno nemam kao sada sa svima isti sistem rada, sa svima je drugačiji. Zato što je, šta si ti? Nisi ti isti izvođač kao neko drugi, nisi ista osoba, karakterno se razlikujete. Ambicije su vam drugačije. I onda ja bukvalno izolujem sve i samo se posvetim, posvetim toj osobi koja mi je u tom trenutku jel, preko puta mene i šta radimo. I trudim se zaista da živim sve njihove i strahove i probleme i situacije, da li privatne, da li poslovne, da li kakve, porodične, kakve god. I onda negde vrlo često sam znala da im dam rešenje, da im dam savet, sugestiju, vrlo često i kritiku, jer prosto to je sve sastavni deo toga, jer ja ne mogu da nekoga hvalim ako taj neko ne radi dobro, jer nama je uvek cilj isti. Moj cilj je cilj te osobe sa kojom sarađujem je isti, a to je da ta osoba bude najbolja verzija sebe. I ja onda moram da budem i neko ko će i da kritikuje ako imam zbog čega. I ja zaista se ne libim to da uradim, zato što to je neophodno. Nekada će mi to zameriti, ali na kraju tog nekog našeg putovanja oni vide da sam ja to uradila iz najbolje namere i da su u stvari rezultati najbolji. Jer negde nemoguće je da budete mega zvezda ili mega uspešan sportista ili biznismen ako zaista niste maksimalno u fokusu i ako zaista ne date sve od sebe i ne uklonite sve ometače oko sebe koji će vas remetiti na tom nekom vašem cilju i putu. I eto, to je možda razlog zašto ja to radim bolje od drugih, zato što njima pristupam na svakom nivou. Temeljnija si. To je najbolji način. Da. Zapravo, zanimljivo mi je kada pričam sa raznim ljudima i pre nego što intervjuišem nekoga, da slušam šta oni imaju da mi kažu njihovim utiscima, iako ja ljudima zaista ne verujem uvek, vrlo često. Ali mi je zanimljivo mnogo stvari koje sam čula o tebi, između ostalog ono što mi je bilo jako, jako zanimljivo, to je da sam bila u društvu nekih advokata. I kako su ljudi znali da se ja bavim medijima, neko je rekao, ljudi, vi ne znate koliko Sandra menadžerka dobro zna i razume pravo, koliko je ona u tome, koliko, i sad nebitno, navodili su primjere mnogih zvezda i bili u fazonu, ma oni dođu, pričaju nešto sa nama, ništa nemaju pojma o čemu se radi, donesu nam neke ugovore, njima se bave 2,5 minuta. Ona je došla odgovorno, znala je sve, svaki član šta znači, o čemu se radi, kako stvari funkcionišu i mi smo s njom najlakše radili, kao vrlo profesionalno. I zanimljivo je da sam i u muzičkom svetu uvek čula takve stvari za najveće zvezde, a i jednim delom u tvom poslu. Tako da izgleda da je to tebi zapravo pomoglo, razumeš, da budeš takav štreber. Jesi li štreber? Da. Baš onako. Definitivno da. Ja mislim da je obrazovanje jako bitno, ali ne znači ništa ako nije primenjeno.
Da, pa sad su krenuli ljudi da ga obesmišljavaju, verovatno zbog toga. Ne, apsolutno ne. Vi kada ste obrazovani, to vama daje jednu ozbiljnu prednost u odnosu neobrazovane ljude. Mm-hmm. Ali samo ako ste uporni, vredni, istrajni i primenite naučeno. Nažalost, jako puno obrazovanih ljudi kada završi obrazovanje, misli da je staju na tome i onda čekaju da im se neke stvari same od sebe dese. To je nemoguće. I kada završite obrazovanje, to neko osnovno, da kažemo, srednju školu pa fakultet, tek onda kreće zaista pravo obrazovanje. I tek onda možete da vidite da li ste zaista neki materijal za uspeh ili ne. Negde da kažemo, naši roditelji i baki i deke su uvek govorile: deci, završite školu, pa ćeš ti lako da radiš. Oni su u stvari učili sve nas da kada završimo fakultet i školu, da smo mi završili sve. A u stvari tek tada stvari počinju da se dešavaju. Tad ništa nisi završio. Tako je. I razlika je u tome ko je tada nastavio, a ko je stao. Samo je to stvar, ali ljudi koji su nastavili obrazovanje mnogo daleko mogu da doguraju. Zato što vi, evo ja u mom poslu, naravno da mi je vrlo, vrlo bitna uloga znači pravo, da mi je vrlo bitna uloga znači psihologija, da mi međuljudski odnosi, ekonomija, sve su to neophodne grane da bi ja svoj posao na kraju dana završila kako treba. I da bi moji klijenti, da tako kažem, saradnici, artisti, partneri, bili zadovoljni sa onim što mi radimo. Jer ja i radim i prodaju. I moj posao je mnogo drugačiji od posla samo booking menadžera. To je velika razlika. To naravno malo ljudi zna. Ja sam menadžer, menadžer je neki moj kolega. Ali kakav menadžer i šta tačno sve ja radim, šta tačno radi taj neko. Ja sam uvek voljela negde da se posvetim nekome od nule i svi ljudi koje sam do sada nabrala su počeli sa mnom svoje karijere. Teodora je počela sa mnom svoju karijeru, Devito je također počeo sa mnom svoju karijeru, Mahrina, Amna, Ema sada. Ja nisam uzimala gotove proizvode pa ih prodavala, kao što to uglavnom rade moje kolege, nego sam baš insistirala na tome da zajedno napravimo identitete priču. I sve. Tako je, i kada napravimo zajedno tu priču, da je tek onda prodamo. I ja sam sa njima, znači od stvaranja maksimalno koliko sam mogla, učestvovala sa svakim na drugačiji način. Potpuno su svaka saradnja je potpuno saradnja za sebe. Nekome je trebalo mnogo više pomoći, nekome manje. Neko je prosto sam kapirao neke stvari, negde sam ja morala više da potegnem, ali suštinski je svaka bila saradnja za sebe, ali od nule. Znači sve od nule, ništa nije bilo već stvoreno, već napravljeno, pa evo sad ćemo to da plasiramo. Nego bukvalno od nule smo počinjali zajedno da stvaramo celu priču i onda kažem da je negde unovčimo. Tako da drugačija je uloga mene kao menadžera i producenta nekih ljudi, a drugačija uloga je tih samo da kažem booking menadžera koji... Nastupe bukiraš i to je to. Tako je, tako je. Tako da ovaj obrazovanje, da se vratim na tu temu, sad sam malo otišla, obrazovanje je itekako bitna stvar i po meni najbitnija, kažem, ukoliko nastavite sa tim. Znači morate celog života, ne samo osnovna, srednja, fakultet. Nakon toga onda jako je bitno prepoznati afinitete osobe, šta je interesuje i onda raditi na tim stvarima. Meni je jako tužno kada čujem, a masovno to čujem, ljude koji su završili neke fakultete koji ih apsolutno ne interesuju zato što su njihovi roditelji tako želeli i onda oni idu na medicinu, na pravni, na tamo, izgube na vamo. Izgube godine i godine izgube života. Izgube godine, izgube se oni u tom procesu jer ne znaju više ko su, šta su i da li oni to žele ili ne žele, samo dovoljavaju mami, tati, baki, deki, nebitno, tetki, a izgubili su sebe u tom procesu. Izgubili su mnogo godina pravog rada na usavršavanju onoga čime treba da se bave u svojoj budućnosti. I da time normalno, i ove kažem, posao mora da ti omogući lep život, tebi i tvojoj porodici. Znači, to je poenta cele priče. Kada nađeš posao, jel tako kao što kažu, koji voliš, onda ne radiš ni jednog dana svog života, tako nego je to proces u kom uživaš. I ne smatraš to nekom teškom obavezom, naporom, nego prosto živiš to, radiš to. Tako je, tako. I po meni, mi sada imamo najbolju sigurno ministarku koja je mogla da dođe na tu funkciju prosvete,
doktoricu Slavicu Đukić-Dejanović i ja verujem da će ona promeniti neke stvari koje su zaista sada neophodne da se dese, a to je da se više posvetimo šta zaista ta deca žele. Šta žele, ja nisam kompetentna da pričam na tu temu, ali evo to je da kažem moje skromno mišljenje. Mislim da zaista trebaju roditelji da pitaju svoju decu šta bi ti voleo sutra da budeš. Naravno, dosta njih će reći fudbaler, pevač, balerina, astronaut. Da, tako neka zanimanja koja su opšte zanimljiva, da. Ali mi moramo zaista da ustanovimo šta je to. I kada se to ustanovi, onda ajde da podredimo obrazovanje tome, ajde da podredimo možda neke kurseve. Da, tu moram da se vratim, ja sam mnoge kurseve odradila internacionalne koji su me zanimali. Tako da baš je bitno da ljudi budu iskreni sa sobom i da se bave svojom suštinom. Mm-hmm. I da to unovče najbolje što mogu. Šta je to? Šta su tvoji potencijali? Šta je to što ti možeš najbolje da uradiš u ovom svetu? Čemu ćeš da daš svoj doprinos? Ne moraju svi da budu doktori, niti to ljudi svi žele da rade. To je isto velika žrtva i moraš da imaš, zaista moraš da imaš, što se kaže, želude za tako nešto. I nije ni fair da te neko primorava da to budeš ako ne želiš. Isto tako da završiš ekonomiju, da završiš šta god, znači koja god grana da je privrede, ljudi trebaju prosto da odluče čime žele da se bave i svu svoju energiju da usmere na to. Tako je. Malo pre si rekla da nije isto naravno sa svima raditi. Nešto te pitati sigurno s kim je najteže, ali ću te pitati sa kim je najizazovnije bilo. Znači, kome si, onako, za koga si poslužila se svim mogućim, svim mogućim tulovima, načinima da dođeš do te osobe? Misliš da se sa da tom priđeš, osobom razumeš? Da priđeš, da razumeš. De Vito je definitivno fenomen osoba. On je meni jako blizak dugo godina i više ga doživljavam kao svog mlađeg brata. Kao onako nestrašno jedno dete koje je poraslo i postalo ozbiljna faca. Čovjek koji me najviše puta demantovao, ono u životu. Znači ja uzmem, bude mi brži jezik od pameti, kao što si ti malo prepričala za sebe, i kažem ono nešto i tako se pokajem posle dva dana, jer me čovjek demantuje nekim svojim, nekom svojom pesmom, mislim konkretno u ovom slučaju je bilo albumom, gde sam ja bila u fazonu, ma to će da traje kratko, bit će ti tekstovi neki tralala, to je sve ništa posebno, šta će sad majke ti da se desi? Šta će da se desi? Znači, Jelena, spasi se sada od Devitovih mnogobrojnih fanova, ništa te neće vratiti otprilike, ali evo vidiš, zapravo sam ja pogrešno procenila. On je bukvalno isto to meni više puta uradio. Aha. Kažem, jako smo bliski dugo godina i ja sad njega znam iz drugih nekih, da kažem prvo, nekih njegovih poslova, početaka i tako dalje. Prošli smo jako puno stvari zajedno kao prijatelji i mnogo sam ga uvek gotivila i uvek mi je nekako bio posebno drag. Ne znam, to je neka posebna veza, da kažem, sa njim, iako vrlo često je znao da me izbaci potpuno iz takta i da se posvađamo i da bude i teških reči, što mi se inače nije dešavalo sa drugim saradnicima, ali to tako, on je taj lik, on je bukvalno uragan i onda izazove to sve i mi tu se malo posvađamo pa se pomirimo i sve super, ali također me demantovao jako puno puta. I meni je to jako drago što se desilo. Zato što ja sam naučila puno od njega i naravno uzajamno je, ali baš puno puta je pokazao da ono što je zamislio će da uradi i da će uraditi najbolje. Ja sam nekada njega savjetovala. A to je tebi naravno bilo zanimljivo. Meni je to najdraže. Ja uvek kažem svima, ja možda grešim, ali ajde ti mi pokaži da grešim i demantuj me. Meni je to drago da se desi. Ja ne mislim da sam najpametnija na svetu, niti da je bilo kod nas najpametniji. I mislim da svaku osobu koju sretneš u životu možeš nešto od nje da naučiš. I svako radi nešto bolje od, na primjer, od mene. Ti si sigurno u nečemu bolje od mene. I onda ja volim to da čujem, da naučim. Ljudi su veliki onoliko koliko dobro procenjuju tuđe kvalitete. Da. To je od uvek bila tajna dobrog biznismakera. Ono, moraš dobro da vidiš ko šta zna da radi. Ako zna još bolje od tebe, ti si još srećniji čovjek. I ja moram da kažem, prvo kad je on meni rekao da će da radi taj ceo brand De Vito i da će se on pojaviti sa fantomkom, ja sam prvo verovala da je to jako loša odluka.
I to sam mu i rekla. Rekla sam mu kako ćeš, ljudi moraju da ti vide lice, moraju fanovi da se poistovete sa tobom, moraš da imaš ženske fanove koji će biti zaljubljeni u tebe i tako dalje. To je sve bio neki moj, da kažem, old timer mindset, gde sam do tada samo tako poznavala ovaj posao. I onda je on meni rekao, ne Sandrice, vidjet ćeš, ja ću da pokidam, to će biti najjača stvar. I on je to meni dokazao. Ja sam toliko srećna i ponosna što se to desilo. I volim to da spomenem. Znači, ne kao ja sam najpametnija, ja sam tad znala. Da, ja sam njemu rekla. Nisam, nego sam sumljala iskreno u to. I jako mi je drago što me je demantovao, jako mi je drago što je to urekao. Kad je sve počelo da se dešava i kada sam ja vidjela kakvu je on napravio senzaciju od sebe. Mm-hmm. Da, to je prava reč. Onda sam mu to naravno rekla onako baš srećna i ponosna, svaka čast, znači mm-hmm. svaka čast i ovaj, i daj još da im šta sve možeš. I mislim da on može najviše od svih. Mm-hmm. To moram sad neskromno da kažem za njega i možda će se neki drugi uvrediti, ali ja uvek kažem ono što mislim. Ovaj, i mislim da on može zaista najviše od svih. Zato što ima business mindset. To i, svakako, i, to je neosporno. Ima najjači imidž, bez pogovora. Uvek je spreman na mnoge stvari na koje drugi nisu. I nekako nesebično ulaže u sebe, u svoju karijeru. I na kraju dana je jako uporan, jako istrajan u tome što radi. Iako 100 puta su ga ljudi osporavali i u poslu i privatno. Ja kažem, ja sam prva to radila. Da, mislim, svi smo, to je istina. Ali on je svima nama dokazao da smo pogrešili. Mm. I to je onako jedna stvar koja mora da se kaže i koja mora da mu se prizna. I ja njega u budućnosti zaista vidim kao jednog ozbiljnog biznismena. Pre svega u muzici. Znači u muzici će napraviti još neke velike stvari koje drugi ne mogu ni da im padnu sad na pamet. Mm-hmm. Ovaj, on će to da uradi. A druga stvar je u nekim drugim poslovima gde vrlo, vrlo dobro će da se pokaže. Zato što je nepresušiv izvor ideja i jako je kreativan i on je neko ko je radio i videoprodukciju i fotografiju i radi svoju muziku i svoj imidž. Znači nekako je baš multi onako medijalan. Multi je ovaj praktik, bukvalno. Znači može da uradi mnoge stvari koje jako malo ljudi mogu samostalno da završe. Jer većini je potreban ogroman tim ljudi koji će se baviti raznim nekim stvarima da bi to na kraju dana tako ispalo izgledalo. Tako. A on je definitivno neko ko sam može jako, jako puno i jako puno uradio. I ja moram da kažem da sam ja zaista u njegovom stvaranju najmanje učestvovala, za razliku od mojih nekih drugih, da kažem, saradnika, jer njemu nije bilo potrebno. Mi naravno, znao je što hoće. Tako je, zna šta radi, zna kako to treba da uradi. Ja sam tu naravno uvek da mu dam neki savjet, sugestiju, predlog. Što se tiče pesama, to sam mu nepogrešivo uvek sugerisala šta su hitovi i to uvek sa osmehom komentarišemo. I za koju pesmu si mu prvo rekla, odmah izbaci? Pa mislim, bila je mala polemika oko Vudu. On je prvi rekao da je to mega hit, međutim onda je nešto se tu izdešavalo, oće, neće, i oni Teodora su se pokolebali u nekom trenutku. Stvarno, za toliki hit. Ona. Da, i onda sam ja baš burno reagovala i njoj, njemu sam rekla, pesma mora da izađe. Znači, vas dvoje, krenite na snimanje, stanite, kamera kreće, nema stopa, snimamo spot. Znači, ja sam ukoliko rekla, taman je ja pevala, ali ova pesma će da izađe. Da. Zato što sam ja bila 300% sigurna da je to mega, mega, mega hit. I, i u tom momentu, kažem, kada je došlo do tih nekih, apsolutno nisam smela da dozvolim da se to ne desi. To je bukvalno najslušanija pesma. Da, jeste. Bila je najgledana i najslušanija na svetskim top listama i baš je onako postigla ogroman uspeh i ja sam jako ponosna na taj projekat i na njega i na nju, kako su to izneli i da je ta pesma zaista nešto što će sigurno dugo da se sluša. I eto, to je Voodoo, onda Mame mi, ta pesma je otišla nekom drugom, ja sam tu pesmu slušala jer uglavnom čujem da je moje sve, pa konsultujemo se šta će da izađe, šta neće. Ja sam ga pitala više puta šta je sa tom pesmom i on kao, pa nešto kao, i on kaže, ne, to pesma mora da izađe, i onda isto me poslušao, izbacio je pesmu i tako bilo je. Dobra ste vi sinergija. Jeste, bilo je puno puta, ja inače,
imam tu neku prodornu energiju i oni kada se negde malo pokolebaju i kada malo nisu sigurni u neke stvari, ja istupim i onda to mora i to je super i to je, i dam im negde tu pušta i vetar u leđa da se odvaže možda da urade nešto što ne bih. Što možda ne bi u tom trenutku mogli. Da. I to je isto jedna od mojih uloga koja je vrlo važna, da se dese mnogi projekti koji se inače možda ne bi desili. Mnoge pesme koje su sada veliki hitovi možda nikad ne bi izašle da nije bilo na moje insistiranje. Opet to moram neskromno da kažem da je tako, jer posle bitke i pobede su svi kapetani, znaš, i onda su svi, ali da se nešto desi mora da se pogura. Svi su posle bitke ono generali, da, ali je veliki problem što mnogi se ne sete, ono, baš vratimo se na početak, na trenutak, da se sete nekih ljudi koji su i pomagali i bili tu i bili potpuna podrška. I sad ti u tom celom svetu gde stvarno imaš ono, spektar najrazličitijih ljudi, ja ne bih rekla da je to najgroznije, ali bih rekla da je skup onako stvarno ono mala bara puna krokodila. Znaš, ono, baš mnogo ljudi koji su veoma perfidni, veoma lukavi i mnogo tih nekih osobina koje mogu vrlo da budu onako teške, a kako ti u tom svetu uspevaš da budeš stvarno, ali stvarno jedina žena koja to radi i da budeš tako nekako i autoritativna prema njima, pa opet idem da što je emocionalni prostor, da oni mogu da se izraze. Kako, Sandra? Molim se, izvadi taj papir za ti spisak stvari kao koje se važe. Sad si rekla mala bara puna krokodila i puna i tigrova i puna i vukova i zmija i leptirića. Ima tu svega i svačega. Pa znaš kako, normalnim ljudima koji se bave nekim drugim poslovima, strada i čitav taj svet deluje jako prljavo i da. Jako cringe i svašta nešto. E sad, ima tu malo istine, naravno, ima svega. Ima i mnogo divnih ljudi i koji su tu isključivo zbog svog talenta i zbog svog biznisa i tako dalje, sad svako iz svojih nekih razloga, ali ima, boga mi, svega i svačega. Nekako je ta branša uvek vezivana i za kriminal i za razne neke stvari i to je istina, apsolutno bi lagali kad bi rekli da nije tako. Tako je. Jer malo ljudi hoće da se odvaži da drže klub od 1000, 2000, 3000, 5000 ljudi, gde će doći razni neki pijani, drogirani, pa da prave probleme, tako pa je. Ne spava se čitave noći, pa toči se alkohol i razne neke druge supstance se konzumiraju uglavnom u noćnom provodu, da se ne lažemo, to je sve vrlo jasno i poznato. I naravno da ti neki određeni profili koji su tu, da kažemo, čelnici, gazde, menadžeri su raznih nekih profila. Šta je sad tu važno bilo meni? Da sam ja se uvek družila sa najrazličitijim profilima ljudi. I sa jedne i sa druge strane zakona. Ja imam jako puno prijatelja koji su pravnici, koji su advokati, sudije, u biznisu, u psihologiji, u raznim nekim stvarima koje su, da kažem, akademske i koje su priznate i poštovane. A također imam jako puno prijatelja s ove druge strane, koji eto nisu imali tu sreću da potiču iz nekih porodica, da se obrazuju pa da krenu nekim, da kažem, ispravnim putevima, nego su prosto odlučili da se za svoj život i za svoju egzistenciju bore na neki drugi način. Ja poštujem i izuzetno i jedne i druge. Uvek sam se trudila jednima i drugima da budem na raspolaganju koliko mogu za neke stvari koje su njima bitne, jer mislim da je u životu jako bitno davanje i pomaganje. I prosto ako meni nešto nije teško, a imam mogućnost da uradim, ja ću to da uradim i bit će mi drago da pomognem. I onda nekako imate veliki krug prijatelja i veliki krug ljudi koji će vam izaći u susret ukoliko je to potrebno. Ja mnogo više volim da pomažem nego što volim da primam pomoć. I to je nešto što bih ja možda trebala još da naučim, a isto. To je da ne treba samo da dajem, nego u redu je da meni nekad neko pomogne. Ali ti ja, uvijek vjerojatno kažeš mogu sama. Mogu već ja sam sama, ja to sama ja uradila. Ja kao lider i tako dalje. I onda ukoliko bih se ja obratila za neku pomoć, do sada nisam, ali ako bi bilo potrebno, ja bih bukvalno imala, kako da kažem, ali ono da ne zvuči preterano ponovo, bukvalno celu jednu
vojsku ljudi koji bi vrlo rado pomogli u bilo kojoj situaciji ako je potrebno. Mm-hmm. Jer eto, ja sam se trudila kroz moj život, kroz moju karijeru, kroz posao da pomažem kad god je to bilo moguće. I sad, znaš, može neko da kaže šta ona sad ovome, onome. Postoje mnogi situacije koje svako od nas može da uradi za neke ljude samo ako želi, ako je raspoložen i da to negde bude zabeleženo. Tako, možda da nam se da ne vrati, tako je, možda da nam se ne vrati od te osobe, ali vratit će se od neke druge jer ste u univerzum poslali dobro. A dobro čini, dobro se nadaj. Znači, tako da, ja sam uvek bila puna samopouzdanja. Kada sam razgovarala sa nekim ljudima koji su možda nekorektni, koji su opasni, koji možda žele da se nešto desi u njihovu korist, a na štetu mene ili mojih saradnika, ja to apsolutno nikada nisam dozvolila. Zato što sam znala da smo uvijek ispravni, da nikome ništa ne dugujemo, da smo sve sami postigli, tako, da je sve ulaganje bilo isključivo naše i da niko osim nas nema pravo na to. I moja tu, da kažem, odluka i stav je bila nepokolebljiva. Znači, nije postojao način da mene neko ubedi u suprotno i ne postoji ni dan danas. Zato što nekako ja mislim da čast, dostojanstvo, poštenje, ispravnost je mnogo moćnije i jače od bilo čega drugog. I onda kad ste vi ispravni, kad stanete ispred bilo koga i kažete ok, šta je problem, šta treba, a da nije ok prema meni, ne može da se realizuje. Može samo da bude fair i korektno ili ne može ništa. I to je neki moj stav uvek i zauvek. Tako da to je jedna od stvari što su ljudi uglavnom poštovali i prosto vidi se s kim kako možete. Ja naravno da imam resurse i znanje i moć i novac i mogu da ih koristim na dobar ili na loš način. Ja sam zaista uvek, isključivo uvek to se trudila da koristim na dobar način, da pomognem, da nekim mladim ljudima otvorim šansu da ostvare svoje snove i tako dalje, ali ne znam ukoliko bi bilo potrebno da se to koristi na drugi način i to nije problem. Tako da definitivno mislim da to većina ljudi zna koja me poznaje i koja je pokušala bilo šta da se dogovorimo da je nekorektno. Tako da ja zaista nemam problem kao žena, čak mislim da mi je to velika prednost, jer mogu empatski da vidim drugu stranu možda mnogo bolje i da razumem zašto neko nešto pokušava i da mu ukažem na vrlo jasan i dobar način za njega da to nije dobro. Da, pa žene su majke, žene su emotivne, žene se osjećaju, a šta je drugo umetnost, posebno ta vrsta umetnosti, kad su pevači u pitanju, nego emocija, nego razumevanje, nego senzualnost, tako, to su sve nekako žene. I baš mi je drago da imamo predstavnika ženskog u tom svetu, dostojnog predstavnika, i drago mi je da nesebično deliš i svoje neke savete i iskustva sa ljudima oko sebe i da uopšte ženama zapravo si dobar primer. Zanimljivo mi je da je neverovatno koliko dobro funkcionišeš sa ženama i pobijaš nekoliko predrasuda u isto vreme. Prvo, to da u tom poslu ne mogu da budu žene, drugo, da je ženama sa ženama teško da rade. Baš svaku ženu koju sam pitala o tebi, koja radi sa tobom, je bila oduševljena. Znači, na nekoliko polja si ti potpuno kontra od onoga što ljudi očekuju zapravo da vide u tom svetu od neke žene druge koja je nešto drugo. Pa da, jako se lepo slažem sa ženama, zato što mislim, šta je generalno problem u muško-muškim i žensko-ženskim odnosima? Što je tu negde stvar ega. Ljudi vole da se takmiče, vole da se upoređuju. Da li sam ja lepša, da li si ti lepša, da li sam ja pametnija, da li si ti zgodnija. Ja, na primjer, volim uvek svoje izvođače da stavim daleko ispred sebe. Prosto, i oni to znaju i osjećaju. I ja nemam šta ja tu sa njima, ni da se takmičim, ni da se upoređujem. Niti a to oni na kraju dana nije uopšte tvoja uloga. Tako je, uopšte. To apsolutno. I mi to isključimo u startu, tu stvar. Ja, na primjer, zaista ako ja imam nešto od garderobe što mislim da će više da znači u nekom trenutku Emi da obuče i da se slika u tome ili Teodori ili ne znam, ja ću da kažem evo ti ovo ću ti, znači neću zadržati za sebe kao na primjer eto to ja ću da budem lepa, mislim ok, da li sam lepa, nisam, to mi je najmanje bitno, meni je sve drugo važnije od toga. I onda nekako one to znaju. Znaju da je meni važnije da one izgledaju dobro, znaju da mi je važnije da jer se ja bavim njima.
Znači, moj posao oni je da se... Oni su tvoji zadatak. Tako je, znači, ja se bavim njima i meni je bitno da je ona i lepša i zgodnija i da je srećnija i sve naj, u tom smislu. I onda, prosto da kažem, nemaju potrebe da osjećaju sa mnom rivalitet. Također, kada me upoznaju, znaju da me apsolutno njihovi momci ne interesuju, što može da bude drugi problem u ženskim odnosima. Mm. Ne zanima me tvoj dečko, mene samo zanima da li je tvoj dečko dobar za tebe, a da li je dobar za tebe ćemo proceniti po tome da li si ti srećna i da li si napredovala u toj vezi ili nisi. Znači, to je ono jedino što je meni bitno, ali nikad u životu ne bih pogledala dečka, jer ja, hvala Bogu, sam u srećnoj vezi i to je ono, mislim, nemoguće da se desi sa moje strane, one to znaju. Tako da sve te stvari koje prave problem u žensko-ženskom odnosu kod nas ne postoji. I onda apsolutno nemamo... I ja vrlo uvažavam njihovo mišljenje, njihov osjećaj, i često i kada pravimo neke planove, pa kada smo u nekoj nedoumici, volim da kažem i da ih pitam šta ti misliš, ajde da uradimo kako ti misliš, ajde da da li bi ovo bilo ovako bolje ili onako bolje, i onda se konsultujemo. Ne postoji tu sad kao neka stvar da ja nekome nešto namećem. Evo je Ema koja je vrlo mlada, ali ona devojka jako pametna i vrlo, vrlo zrela za svoje godine. I ja čak volim da kažem da je ona pametnija od većine nas u tim njenim godinama. To sam i njoj rekla. Sigurno. I onda ja sa njom kada radim, ne namećem ju nešto, iako sam mnogo iskusnija i životno i poslovno, i između ostalog producent sam koji ulaga u nju, ulažem i dalje naravno. Znači, nisam tu kao ne ti, nego šta ti želiš, šta ti misliš, kako ti misliš da ćeš najbolje da se predstaviš svojoj publici, šta su tvoje želje. Ajde da, možda nekad i ako ona hoće nešto što ja ne mislim da je okej, ja ću da dozvolim, jer ako ona veruje u to, to je onda sigurno tako. I to je negde stvar opet oko koje ne možemo da imamo problem, jer i tekako uvažavam njihovo mišljenje. Može da bude samo problem ako mi ne kažu nešto, ako se ustručavaju da kažu, ako na čemu isto insistira mnogo, molim te kaži šta želiš, šta ne želiš, kako bi voleo, jer ja ne mogu da znam uvek šta ti hoćeš a šta nećeš. I tu jedino može da dođe, da kažem, neka problematikica ukoliko taj neko se nije izjasnio. Ali ako se izjasni, ja sam uvek tu da nađem kompromis i da se prilagodim njihovim željama na način da to bude dobro i za njih i za mene. Mm-hmm. Ja bih se na trenutak samo osvrnula, rekla si u kontekstu njih, pričala si o tome kakvi su oni kada imaju partnere i koliko to utiče na njih. Ja imam neku teoriju koja je strašno surova, to je da ambiciozne žene jako pažljivo treba da biraju ljude s kojima su, zato što smatram da oni mogu jako mnogo da utiču na ono što je njihova supermoć, to je neki talent kojim raspolažu, i da na neki način ona je prosto toliko se, jer to nam je opet ta ženska strana, toliko se posvete tim muškarcima i toliko nekako vremena, mislim, sad pričam i nekako iskustveno i o svojim situacijama, toliko vremena potroše na nešto što uopšte nije važno na kraju dana za njih, na nekoga ko uopšte ne može to da isprati. Toliko se već dugo godina susrećemo svi sa tom floskulom kao muškarci se plaše uspešnih žena, znači muškarac ne može da se plaši žene koja je i još koja je uspešna. Kao, to nije stvar za strah, ono, i za plašenje. I mene je ta floskula ubijala u tim razgovorima, posebno u tim ono emisijama i na digitalu i na TV-u, kao ja, muškarci te se sigurno plaše, ne bih voljela da me se iko plaši. Ne bih pričala uopšte o tvojim izvođačima, na kraju dana ti si ovde zapravo sve vreme tema. Koliko je tebi, koja si stvarno već dugo u poslu, bilo teško, da ja znam da imaš predivnu vezu i svaki put svako malo odgovorim na story, bože predivni ste, jer mene zaista veseli kada vidim srećne ljude, zaljubljene, to me zaista veseli i zaista mi je drago da to postoji, posebno na sceni. Koliko je njemu teško, koliko je tebi bilo izazovno, jesi bila onako nepoverljiva, ja sam uvek nepoverljiva pa pitam, jesi bila nekako, jesi li razmišljala pretjerano, da li će on sve ovo razumeti, da li će se on snaći, kako to izgledalo? Pa prvo moram da kažem da apsolutno se muškarci ne plaše uspešnih žena. To je možda priča nekih žena koje, osim što su uspešne, ništa drugo nisu mogle da ponude. Pa su negde možda pa im je izostao taj faktor uspešne veze ili braka. Ja sam uvek bila u dugim vezama,
i vrlo lepim vezama. Zato što sam ja osoba koja, kod koje je crno ili belo. I negde, kao što očekujem od drugih sve najbolje, već sam rekla očekujem i od sebe, također očekujem od svog partnera. I nekako sam vrlo, vrlo tu jasna i glasna i ne trpim apsolutno ništa što nije okej. I onda vrlo brzo mi dođemo do nekog rešenja da ili ostajemo ili se razilazimo. Ako ostajemo zajedno, onda to podrazumeva određene stvari. Moji momci, s kojima sam bila dugo godina u vezi, su vrlo bili ponosni na mene uvek. I jako su bili srećni što imam takav karakter i što se možda razlikujem od nekih njihovih prethodnih partnerki. Jer su videli u meni neku snagu, neku sigurnost, neku stabilnost i nešto da sam ravnopravni partner na koga mogu da se oslone u bilo kojim i lepim i ružnim trenucima. I to je nešto što su oni uvek zaista onako kod mene prepoznavali i poštovali. Sad evo da ne pričam o množini, nego o mojoj trenutnoj vezi koja je već 5 godina. Mislim, u suštini to je moj veranik, radi se o mom budućem mužu, tako da mi u početku smo naravno, kao i svaki par koji se upoznaje, imali neke, da kažem, Nesuglasice, neke predrasude, neke sumnje, što je normalna stvar kad se upoznaš, ali ja sam vrlo bila otvorena da on uđe u sve sfere mog života i poslovanja bez ikakvih problema i da se uveri u sve što njemu nije eventualno jasno. I sada ja i on zaista imamo jednu predivnu vezu, punu poverenja, razumevanja i podrške, jer je on svestan mog života, mog posla, svestan je da moji poslovni sastanci, razgovori i sve što ja obavljam su isključivo poslovnog karaktera i nema razloga za brigu. Sa njegove strane ja također apsolutno nemam nikakve problematike, pogotovo što sam zaista puna samopouzdanja i što sam uvek bila u fazonu ako misliš da ima bolje, slobodno idi. Tako da zaista nemam taj problem ni sa ljubomorom, ni sa... mnogo je važno da imate pravog partnera. Rekla si malo pre da ljudi izgube mnogo vremena na neke partnere koje su neadekvatni, to je jako veliki problem. Da. To je jako veliki problem zato što tu odlazi mnogo, mnogo stvaralačke energije. Tako. Da vi pravite nešto što ne može da se napravi. I prosto umjesto da se bavite sobom i svojim nekim stvarima, vi se bavite i onim što nije vaš posao. I onda normalno tu se raziđe energija. I još klinca napraviš, princa za kaje. Da, ali ne može. Mislim, suština odnosa i veze je da imate partnera kojeg volite i poštujete zbog toga kakav jeste. Ono što treba da se koriguje su određene navike koje steknemo pre te veze, a onda kad uđeš u vezu onda vidiš da li sa nekim to bi trebalo ovako ili onako, ali to su sitnice, a krucijalne stvari ne treba da se diraju. Krucijalne stvari su nešto što neko nosi sa sobom i sa čim on sam treba ili ona sama da se bavi, i to je nešto što svako treba odmah da zna. A to menjanje, prilagođavanje, taj neki pedagoški pristup vezi, mislim da je baš jedno veliko gubljenje vremena. I vremena i energije, jer mi imamo određeni nivo energije koju nosimo u sebi. I ti tu energiju, ako potrošiš na to, imaćeš je mnogo manje za neke druge važne stvari. Tako. Ja uvek volim da kažem isto da je najvažniji izbor partnera i posla. Da, to rekla da, baš. Da, i da tu ne sme niko da pogreši. Naravno, postoje vežbanke i poslova i veza. To su stvari s kojima živiš dalje ceo život. Ali sa kim ćeš da imaš dete i sa čim ćeš da se baviš ono ceo svoj život, to su najvažnije stvari koje svako od nas mora da donese onako najtrezvenije i najracionalnije, bez tih nekih, da kažem, iluzija da ćemo pretvoriti od žabe princa, od klinca princa za kajanje. Svako treba da se bavi sobom. I ti to radiš stvarno jako dobro i jako uspešno i njih učiš dobre stvari. Obično kada mi pred kraj emisije svaki put pitam nekoga od izvođača nešto što ima, ako su izvođači, nešto ima veze sa posterima, a voljela bih da pitam tebe, kada bi morala da biraš jednu osobu koja bi bila menadžer ovde sa zida, koga bi uzela? Oprah Winfrey. Oprah je wow. Pa ja jako volim ljude koji su uspešni, koji su motivatori, koji će uticati na nekoga da
Ja sam ranije gledala mnoge njene emisije. Jedino si inače rekla njeno ime, to mi je zanimljivo u emisiji. Opru niko nije pomenuo, iako sam to želela. Da, da, da. I definitivno je ona osoba sa kojom bih voljela da pijem kafu, da ju poznam, da čujem njene neke životne mudrosti, verujem da ih ima mnogo. Znači, ono, ne znam koliko. I definitivno je ona osoba sa kojom bih najviše voljela ovde da provedem neko vreme. Pa ako može i saradnja, super. Opra, ako gledaš. A i Opra imala izuzetno baš teško detinjstvo i tešku priču, da. A ubedljivo je najveće, ja je zaista mnogo volim. Inače, unela sam jednu inovaciju u ovu emisiju. Stavila sam ovde našu činicu za zagrevanje hrane u studiju, u kojoj sam ubacila neke papiriće, na kojima su neki izvođači. I mene bi zanimalo da ih posmatramo sad kao da ti i ja sedimo na sastanku, ja ti pomažem, radimo neka snimanja i ja ti pomažem neku kreativnu produkciju, osmišljamo, dovodimo neke mlade ljude, nešto radimo i komentarišemo njih dvoje, te ljude, nas dve same, niko nas ne čuje i razmišljamo šta bi s njima moglo da se radi, kakvi su ti oni, tako da si spremna da izvučeš neka imena i da mi kažeš. Naravno. Zera. Aha. Kako ti Zera? Pa Zera mi je cool, ali ja bih možda više radila kod nje na tome da se nekako možda više približe publici. Mm-hmm. Imam osjećaj kao da joj to nekako nedostaje, taj neki link sa publikom, da se poveže više sa njima, možda kroz neke, ne znam da li emisije, da li podcaste, da li storije, da više možda komunicira sa svojom publikom. Možda grešim. Da, ja isto mislim možda... da ona ima vrlo prodajnu priču, mislim kao njena priča je... za publiku, wow, ona je došla devojka sama u Srbiju, zašto da. Voli Srbiju da snima muziku, kao, to nema nigde, mislim, da, ono sa tako malo godina i rizikovala i bez roditelja, nekako malo je pričala o tome, malo je davala nekako i smernice drugima u vezi sa tim, trebalo je da ih više onako malo i ohrabri ponekad, iako sad stvarno ima sve hitove, mislim, yes. Njene pesme su baš slušane. Jesu super svoje pesme i imidž i generalno sve što radi, radi dobro. Ali eto, to je možda moj utisak, samo da je ne poznajem dovoljno. Aha, da nemam dovoljno uvid u njen karakter, u njenu ličnost, a to fanovi uvek vole da znaju. Slažem se. To je onako nešto po meni bitno da bi mogli zaista da vole nekoga. Teodora je s tim uradila. Jest. Jako je pametno to uradila. Jako mudro, a nije delovalo nikada kao da je to uradila sad nešto isplanirano ili bilo šta. Apsolutno, to je ona, otvorena je za ljude, otvorena je za svoje fanove, otvorena je za to što radi i ona je to zaista uvek i pokazivala. Jedna od žena u vezi sa kojom sam najviše puta raspravljala po društvenim mrežama ili onako u noćnim izlascima s ljudima, ja uvek kažem svašta možete da kažete u životu, osim bilo šta loše o Teodori, što se tiče njenog pristupa poslu, jer ta žena meni uvek dolazi pola sata ranije na snimanje, dođe, ako treba da se otpeva, nije problem da se otpeva. Ja kažem, Teodora, ja ne dajem pitanja, ne trebaju mi pitanja. Ukoliko nešto ne bude bilo okej, uvek ćemo moći, ja joj kažem, uvek ćemo moći da pričamo o tome. Nikakav nije problem. Nikada mi ništa nije bilo teško sa njom. Uvijek mi je dala materijal koji mi treba. Uvijek sam, znači, znala da sam ja super posle toga. Tako da je to stvarno ono, u tome ona definitivno baš dobra. Teodora je pravi profesionalac i radi svoj posao najbolje što neko može da radi. Sad nekome se to dopada, nekome se ne dopada, ali svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali ono što kod nje definitivno mora da se poštuje ta njena... posvećenost, talenat, rad, upornost. Jako je uporna. Ona uvek super izgleda, uvek lepo peva, uvek odlično igra, završila je baletsku školu i definitivno ljudi njoj u stvari nemaju ništa da zamere. To su samo neki maliciozni ljudi koji vole da se hvataju za neke izmišljene skandale, jer normalno medijima uvek više odgovara da imate skandal nego da imate priču kako lepo neko peva ili izgleda. Ljudi to ne zabavlja. Ali Teodora zaista treba da bude uzor mnogim, mnogim ljudima. Slažim zato što se. Je apsolutno vredna, posvećena, ispravna osoba u svakom smislu i mnogo poštenija i finija od većine običnih devojaka. Tačno. Koje nemaju... mogućnosti da budu toliko startovane od strane muškog pola, ali je Teodora i tekako odolala mnogim izazovima i znala sebe da sačuva.
ona je atraktivna devojka i onda negde ljudima je uvek lakše da povezuju atraktivne devojke sa nekim nemoralnim stvarima, nego da podrže i da kažu svaka čast. I kažu svaka čast, sama je to uradila. Da, a onda što se tiče osporavanja i što se tiče raznih, mislim, još jedna jako bitna tema koju se nismo dotakli, a to je da su se ljudi mnogo pogubili, to moram da kažem. Da su počeli da upoređuju ljude koji se bave showbizom, entertainmentom, sa ljudima koji su iz prosvete, sa nastavnicima, sa ne znam, pa kažu kakav ti daješ primer mojoj deci, kakav si ti ovo, kakav si ti ono. Mislim, ljudi... Ja sam između ostalog i tu imala ono, mislim da smo desingericu stavili, tako neko koji je performer, mm-hmm, i isto može da se poveže sa mnogim stvarima i koje su trenutno aktualne. Ja, ljudi ono baš previše poistovećuju show biznisa. E, tako je, ja moram da kažem za njega. Hoćeš da sklonim? Može, on čovjek, mm-hmm, radi super svoj posao. Jer je on za jako kratko vrijeme došao u samu žižu interesovanja svih konstantna medija. Konstantna tema. I znači da je on odlično uradio ono što se radi u showbizu. I nije njegova, da kažem, nije njegov teret to kakav on daje primjer nekome. Ja mislim da primjer, kada neko kaže primjer, primjer treba da daju pre svega roditelji svoje deci. A onda nakon njih prosvetni radnici, učitelji, nastavnici, vaspitači i treneri koji se bave time. Znači, ti ljudi su školovani, njihova uloga je da budu uzori i da nauče nešto tu decu. Jako je glupo stavljati na teret ljudima koji su influenceri, pevači, tiktokeri, youtuberi, sve to što treba da odradi roditelj i što treba da odradi učitelj, profesor, nastavnik. Prosto ovo što mi radimo je zabava. I kada neko uđe na YouTube da pusti neku pesmu, da pogleda neki spot, ne treba to da komentariše na način ja vidi ovo, šta je ovo, kako je ono. Pa da, ako bi oni pevali o geografiji, o istoriji, to niko ne bi slušao ni gledao. Mi smo jako puno puta pokušali da plasiramo neku muziku koja je jako lepa, sa nekim jako lepim romantičnim tekstovima, na to ljudi nisu reagovali. A kada čuju nešto što je, evo sad kao desingerica, neki, ja iskreno moram da kažem, pošto 3 mjeseca nisam bila u zemlji, bavila sam se isključivo letnjom turnejom i novim projektima, nisam mnogo bila uključena u to šta se dešava sve po medijima, ali su mi to ljudi prepričavali. I definitivno nije to nešto što treba njemu da se stavlja na teret. Kao što ne treba da se stavlja ni Teodori, ni Devitu, ni Rasti, ni bilo kojem izvođaču. Emi, isto za Emu vole tako ljudi da napadaju, šta ti daj, pa ono, ako se nekome od roditelja ne dopada to što neki ljudi rade isključivo iz svrhe zabave i da zabave publiku, prosto treba da ograničete sadržaj svoje deci, a ne da im uvale telefone, laptopove, kompjutere, televizore i da ti tamo neki ljudi imaju odgovornost za njihovo vaspitanje. Nego čak te situacije mogu da iskoriste na način, pa eto, ako ta Teodora, na primjer, ne radi nešto kako treba, da sedneš ti sa svojim detetom pa da kažeš, vidiš sine, to tako ne treba. I onda objasniš zašto to ne treba. I onda tu uzmeš kao dobar materijal da nekome pokažeš, mm-hmm, šta nešto bi trebalo ili ne bi trebalo. Sad sam uzela Teodoru bez veze kao primjer. Jasne, ali njoj su često nametali kakav tip. Što ne, ona je devojka pevačica. Njena uloga je u novom svetu da ljude zabavi, da budu srećni, da budu nasmejani, da pevaju. Da kad su u izlasku čuju neke super bitove, a muziku. A pritom je izazovno, to stalno treba da radi. Ona tako kao to radi svakog dana svog života. Da budi ti zabavan svaki dan svog života. To je jedna stvar, a druga stvar, ako ćemo kod uzora, Jema i Teodora su devojke i Marina koje treniraju, koje vode računa o svom izgledu, nisu poročne, a što to niko ne priča? Nego zašto Emma pokazuje svoje tijelo, zašto Teodora, pa zašto da ne pokaže kako je lepa, zgodna, koliko je uložila u svoj izgled. Pa ja znam sigurno, pošto se bavim tim stvarima i analitikom i feedbackom publike i fanova i tako dalje, one su ogroman uzor na najpozitivniji način o kome niko ne priča. Znači da masa devojaka i žena se odlučila na treninge baš zato što vidi njih dve da su u full formi i žele tako da izgledaju. Onda Emma, devojka koja nema ni jedan porok, zašto to niko ne priča? Zašto ako neko ko živi zdravo, trenira i nema poroke, zašto taj neko ne bi bio dobar uzor? Nego je loš uzor zato što pokazuje kako je zgodna,
Pa šta je to loše? To može da bude loše samo za maliciozne ljude koji su ljubomorni. Kojima smeta to. Ljubomoran si. Mislim, ja volim da vidim lepu devojku, zgodnu devojku koja drži do sebe. Volim da vidim lepog muškarca više nego da vidim ljude koji su zapušteni, koji ne vode računa o sebi. Jer ja mislim da ljudi koji ne vode računa o sebi su se predali. To ne volim da vidim u čoveku. Tako da mislim da je skroz skrenuta pažnja na pogrešne stvari, a na one bitne da se manje fokusiramo. Tako da moja poruka bi bila i roditeljima i svim tim ljudima koji komentarišu na raznorazne načine i desingericu i moje izvođače i sve ostale, kakav su uzor, kakav nisu uzor. Kroz čitavu istoriju muzike, filma, entertainmenta je bilo to da je to fikcija. To nešto pevaju, predstavljaju, to nije stvarni život. Stvarni život je neki reality koji mogu da pogledaju na nekim televizijima, pa tu mogu da daju takve neke komentare. Da, ljudi to rade stalno, nevjerovatno. Ovo je fikcija, ovo je prosto izmišljen tekst, izmišljen scenarij u kojim oni učestvuju. Pa zamislite vi kad biste vi sada optuživali Angelinu Jolie ili ne znam bilo kog glumca. Ali uvijek su ljudi, sad ne bih hvalila da krenem da pričam taj stav o tome, iako ja baš nikada ne pazim šta ću sve da kažem, uvek sam vrlo iskrena, ali morat ću da izrazim svoje mišljenje. Neverovatno je da se uvek prema glumcima narod ponaša drugačije. Mislim, zato što su tu svesni valjda da je to sve fikcija, a ovde nisu svesni. Nisu svesni da je ta pesma ili taj spot, da to prosto nešto što je snimljeno i urađeno u smeru zabave. Da ljudi puste to i da se oni sami poistovete sa nekim tekstovima u određenoj fazi života. Da li su tužni, da li su raspoloženi za izlazak, da li su prevareni, da li su prevarili. Znači da se pronađe što veći broj ljudi u određenom, nije to ako Teodora peva nešto ili Ema ili Mahrina ili Rasta, da to ima veze isključivo samo sa njima. Znači to je sve napravljeno za šire mase koje će se pronaći u nekim stvarima. I potpuno je, kažem, pogrešno što ljudi to pričaju na način kakav si ti uzor. Ja mislim da bi ta tema trebala se povede isključivo za ljude koji su učitelji, nastavnici, profesori, treneri. Da se isključivo o njima povede tema kakav su uzor. I to bi možda bilo bolje. Pošto su sad oni vrlo se dešavaju problemi da oni nisu dobri. Mislim, kao dešava se milion nekih vrlo važnih društvenih problema. Zato što su oni negde promakli tom... tim osuđivačkoj publici. Tako je, toj osudi su promakli, a oni su stvari ključne karike u tome, u uzorima. U tome, jer imate pola... znači, nečija ličnost se sastoji iz toga da je 50% uređeno, 50% je stečeno. Ko su ljudi sa kojima su okruženi? Mm-hmm. Vaše dete mora da provede nekoliko sati svakodnevno u školi. Znači, oni provode nekoliko sati svaki dan sa tamo određenim profilima ljudi. A onda dođu pa prelistaju na brzinu šta je, pa da li je moguće sada da taj neki influencer i pevač ima veći uticaj u razvoju nekog deteta nego neko ko sa njim satima, danima, mesecima, svakog godinama radi. Nešto tu ljudi nisu najbolje shvatili. Ali normalno, kada ste javna ličnost, onda ste podložni sudama, komentarima, svemu najgorem, a u stvari suštinom se jako malo ljudi bavi. Nadam se da ću se sad malo više baviti kad smo otvorile tu temu jer je stvarno važna. Daj Bože. Meni je bilo predivno da razgovaram sa tobom i ja bih to radila sad onako 5 dana. Obično smo nekako se fokusirali da ovaj podcast uglavnom traje nekih 50-ak minuta. Ja sam sigurna da smo na preko 50-ak minuta i da će sve to otići. Zato što svi ljudi treba da pogledaju i verujem da će njima biti zanimljivo koliko i meni kada sam te slušala. Za kraj bih voljela, tu imam u šteku uvijek iza sebe, zalepilo mi se za leđa, evo ga. Imam tvoj poster baš sa Devitom. Svidilo mi se zato što tražila sam na tvom Instagramu fotografiju gde si dovoljno u svom entertainmentu, onako da te vidimo ili na nekoj sceni ili na nekoj pripremi za neko snimanje. Pa sam odlučila da to bude ova fotka i ako budeš mogla, i ukoliko možeš, daj mi autogram. Ovdje sam stavila, možeš slobodno to da mrdneš. Mogu. Eto, stavila sam ti tu i markere i možeš slobodno da se potpišeš. Kontam da je tu najbolje da se vidi. Ok. Pa da okačimo već na sljedećoj epizodi.
Na oba zida, verovala ti ili ne, imamo po nekog tvog artista. Mm-hmm. Ovdje imamo Emu, tamo imamo Marinu, tako da pored koje god da te stavim, verujem da će ti biti lijepo na zidu. Jako mi je žao što nismo imali prilike i Mahrinu više da spomenemo. Ona je zaista meni jako, jako draga osoba. I predivna je bila tokom gostovanja i publika je bila oduševljena. Ja ne bih voljela da zaboravimo tu stvar pre nego odjavim emisiju. Da li želiš i da li misliš da je sad trenutak da možda ljudima najaviš nešto na čemu radiš i čemu se stvarno svi onako sada, dok se još uvek toliko ne priča o tome, raduju. Jel hoćeš nešto da kažeš da za kraj onako barem malo onako, već ti znaš kako se to radi, ali damo malo začina pa nek ljudi razmišljaju kada se odjavimo. Pa ja uvijek radim na puno stvari. Jedna koja je najdominantnija u ovom periodu, u kojoj će biti u narodnom periodu, je novi veliki muzički talent show. Mm-hmm. Koji će biti na jednoj nacionalnoj televiziji i bit će nešto što definitivno ljudi nikada nisu imali prilike da gledaju, ni kod nas, ni u inostranstvu. I zaista mi je bila ideja da pokažem svima kako zaista funkcioniše posao koji mi radimo. To će sve biti prikazano u tom muzičkom talent showu, a naravno za cilj je da na kraju dobijemo nove zvezde. Također ljudi koji će biti u projektu su najbolji u tome što rade. Biće nekoliko najjačih muzičkih zvezda moderne muzike koje će vredno raditi na tome da se novi artist postavi na mesto koje bude zaslužio. Također bit će mnogo drugih ljudi koji su također neophodni za izgradnju nečije karijere i imat ćemo mnoge neke inovacije. Ne mogu da otkrijem mnogo detalja zato što je, zato što je projekat onako vrlo inovativan i interesantan i zaista ćemo ponuditi nešto što će biti interesantno gledaocima od ono bukvalno od 3 godine pa do 103. I mislim da ćemo promeniti muzičku scenu na bolje, u smislu kvaliteta, to nam je također cilj, da bude sve što bude izlazilo iz Seven Show, tako se zove, će biti onako na jednom zaista zadovoljavajućem kvalitetu i definitivno ćemo menjati stvari koje sada smatramo da su propust. Tako da mogu slobodno da kažem da ćemo uraditi jednu ogromnu, ogromnu stvar za muziku. Također biće jako interesantno za gledaoce, biće odlična prilika za nove mlade ljude koji žele da uspeju kao pevači i također i producenti i videoproducenti i mnoge neke, da kažem, pozicije koje će biti dostupne da svi talentovani ljudi koji su vredni, što je meni jako bitno, vredni i uporni, znaju šta hoće, dobiju svoju priliku da to pokažu i da od toga jako lepo žive. Eto, to je ono što ćemo omogućiti i na jedan lep način ćemo, da kažem, spojiti lepo i korisno. Tako da to je nešto na čemu radimo, uskoro ćemo izaći sa više detalja, uglavnom bit će jako veliko. Ja mogu slobodno da kažem da ni od koga drugog to nisam ni očekivala, tako da bez bilo kakvog javnog ulizivanja, to je stvar koju ja mislim i pričam i kada ti nisi tu. Tako da se svi tome radujemo i mislim da tako nešto definitivno treba da se desi. A tebi beskrajno hvala što si došla ovde, izdvojila svoje vreme u jednu ovako malu, skromnu, ambientalnu, da kažemo, režijicu koja se ovde dešava za moj podcast. Bilo mi izuzetno zadovoljstvo i hvala ti puno što si bila tu. Hvala i tebi na pozivu. Meni je takođe bilo ekstremno prijatno. Iako je mala režica, mnogo je slatka i ima jako puno lepe energije, što je na kraju najvažnije. Zato su tvoji podcasti za kratko vrijeme toliko gledani i privukla si vrlo brzo baš veliku pažnju i čestitam ti na tome. I mislim da ti zaista možeš da ponudiš mnogo i da će definitivno ljudi isto i to moći da vide u narednom periodu još naglašenje nego što možda to sada. Ali ovdje je zaista divno i ja bih bukvalno rekla svima, naravno ko ima što da kaže i ko ima kredibilitet za to, da dođe i da porazgovara sa tobom. Hvala ti, stvarno mi od tebe taj komentar posebno znači.
Hvala i vama što ste bili tu i što ste gledali poster. Mi se ponovo vidimo sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu, a sad se pripremite i krenite da pišete sve što mislite o ovoj epizodi i obavezno pišite vaše omiljene time kodove. Subscribeujte se, lajkujte ovaj video i budite tu i sledeći put za nas. Ćao, čao!